Šest dana nakon pokretanja akcije pomoći porodici Šaptović, izgledi da njihova životna situacija postane podnošljivija malo su se povećali. Zahvaljujući ljudima koji su svoj impuls da saučestvuju i pomognu realizovali na adekvatan način, Radan Šaptović, koji je posle infarkta i skorašnjeg moždanog udara u teškom zdravstvenom stanju, od sada će imati besplatne lekove. Pošto sam čuo od svojih pacijenata da je on čovjek u izuzetno teškoj situaciji, onda smo mi, se dogovorili naša apoteka, da kako tako izađemo u susret sa onim koliko mi možemo da pomognemo. Ne neka velika količina lekova, ali za početak to što smo mogli, mi smo dali normalno što je lekar prepisao, ništa na svoju ruku. Pored njega, znači, to smo njemu apsolutno bez ikakve nadoknade dali, a ostalim pacijentima koji su, znamo, zbog teške ekonomske situacije svi ugroženi, naša apoteka daje popust od 5 do 10%, kažem, možda mali skroman popust, ali mi toliko možemo, pa hoćemo da izađemo ljudima u susret u ova teška vremena. Jovana Šaptović, učenica 7. razreda, dobila je naočare koje su joj omogućile da prati nastavu, što zbog velike dioptrije nije mogla kada su joj se stare naočare slomile. Potpuno slučajno prebacio sam na Kanal M i u tom trenutku su išle vesti televizije Paraćin i pri kraju negde išao taj prilog u onoj porodici da ima nekih problema sa naočima. Tu sam se našao pozvanim da tu mogu da pomognem, to je moj posao, moje zanimanje, i tako sam stupio u kontakt sa gospodinom Sekulovićem i ja mislim na obostrano zadovoljstvo završili korektno taj problem koji je devojčica imala. O oprečnim stavovima koje ljudi imaju o humanitarnim aktivnostima i o sumnji kuda stvarno idu namenjena sredstva, Babić kaže. Ja verujem da u Paraćinu ima dosta ljudi koji mogu da pomognu i da žele da pomognu. Mislim da je, nedovoljno zastupljeno možda i u medijima kome sve treba pomoći, na koji način. U zadnje vreme je bilo dosta zloupotreba te pomoći, videli smo i na televiziji, u medijima je to sve propraćeno, neki su čak pohapšeni, da se možda mnogo ljudi plaši. Ali mislim da nema razloga da u ovim vremenima koja jesu teška za sve, pa i za te ljude koji eventualno trebaju da daju neku pomoć, ali da uvijek ima malo prostora da može se odvoji neki deo, da se pomogne na neki način onima kojima je to u ovom trenutku najpotrebnije, koji su u mnogo težoj situaciji nego svi mi koji živimo i radimo u ovom gradu. Mnogi su videli i čuli o Šaptovićima. Neki su prepoznali Radana iz vremena kada je došavši sa ratišta iz zarobljeništva radio danonoćno na svim poslovima do kojih je mogao da dođe da bi izdržavao porodicu, pa su zvali, pitali i obećavali. Javljali se više njih. Javio se za kompjutere Max.com, javljio se MB, javio se Gazprom produkt firma, javili su se iz Jagodine nevladina isto neka kao organizacija. Posle toga se nisu javljali, naknadno se javili Ishrana produkt i rekli su naknadno da će kad bude finansije da će me pozvati da žena finansijski, kad mognu, onda javljio se Milutin, vlasnik Klas Komerc, koji je rekao u toku dana isto da će da donese pomoć. Sada šta će da donese, ja nisam, ne znam. Ja sam rekao da mi treba i materijalna i finansijska. Što se tiče, mene je trenutno najveći problem sada, najveći mi je problem finansije. Mene najveći je sada problem da se reguliše struja, finansije da imam, i molim građane koji su u mogućnosti da mi pomognu, od srca im bi se zahvalio i zahvaljujem se unaprijed. Najviše se zahvaljujem gospodinu Sekuloviću koji je pokrenuo akciju oko mene i moje porodice. Molio bi ljude koji su
dragi da mi pomognu, nek mi se obrate na telefon, moj broj telefona je 571-696 ili adresa Bore Petrovića 54. Svako ko želi da pomogne Šaptovićima na bilo koji način, može to da učini lično, bez ikakvog posredovanja. Njihove potrebe su osnovne i ni u čemu se ne razlikuju od potreba bilo koje tročlane porodice. A kako se oni osjećaju zbog svoje situacije, ne može da se opiše.